U narednim minutima, poštovani gledalci, bit ćemo u kreativnom neredu. Da, to je naziv i grupe mojih gostiju, pre svega Mirko Trubarac i Goran Milošević. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. Dolazite mi iz Starčeva, jeste dobro putovali, nismo baš blizu. Pa dobro smo putovali. Posle burne noći, dobro ste... Da, posle dobro ste burne noći. Mirko, šta je to bilo, sinoć? Sinoć je bilo četvrtfinale Beogradskog letnjeg demo festivala u klubu Sijux u Skadarskoj ulici. Skadar je gde, eto, prošli smo to četvrtfinale, sada smo u polufinalu i tako, svirka je bila veoma interesantna. Dokle, je li to traje i narednih dana? Nešto kraje maja će biti... Da, nastavljeno. Da, polufinale. Da, polufinale. Već bio je jedan krug pre ovoga, tako da ovo će biti naš treći nastup na tom festivalu, da kažem. Hoćemo da pomenemo i ostale članove benda? Može. Hoću ja ili ti? Ti. Dušan Arsić, vokal. Ko je? Goran Stamenković, saksofon, gajde, duduk, svega toga imamo u bendu. Čućemo malo kasnije taj Mali paradajz i gajde, malo neobično da bend ima pojašte u sastavu i gajde. Kome je pala ta ideja na pamet? Nažalost, meni. Pa nije, muzika je širok pojam, treba kombinovati. Slažem se, ali baš vaše kolege to ne praktikuju, ali dobro je to. I neko voli i saksofon pa će slušati bend, neko voli gajde pa će slušati bend, neko voli paradajz. Da, neko voli paradajz, da. Mali, zato što nije porastao ili... Još nije pocrveno. On je kao deca, otprilike. Voli da se igra i sad dok ne poraste, nastaje će se igra. Koji je žanr to, šta se praktikuje, šta se svira, šta... se eksperimentiše ili se uopšte... Pa, svrstani smo u neki post-punk. Pa, bazirani smo na punku 80-ih godina prošloga veka sa prostora ex-Jugoslavije. Znači, nešto kao psihomode pop. Živi li punk ili ga nema? Pa, kod nas živi, sad za druge ne znamo. Koliko ste prihvaćeni, koliko se... Pa jasno. Koliko ljudi dolazi da sluša, ne samo vas još, evo i vaše kolege. Pa dolazi u suštini. Mi imamo i ovako profesionalne tezge, što bi se reklo. Znači, pored autorskih stvari, sviramo na repertoaru od dece loših muzičara do Dubioze, Sarsa i ovih trenutno popularnih bendova, s obzirom da smetuje to mi dolači kod njih. U sastavu, tako da... I uglavnom, sviramo veselu muziku, zbog toga smo najviše i prihvaćeni. Uglavnom, udaramo na veselje, što bi se reklo. Na živahno dosta. Dobro, sve to vi sad lepo pričate, ali mi treba da dođemo i da to sve čujemo, osetimo, veselimo se, ali tako. Bože moj. Hoćemo do Šida, možemo recimo, uskoro. Zašto da ne? Da, zašto da ne? 15. maja moto žurka u Šidu, to je moto susret. Tamo ćemo svirati. Pored Paradajza, postoje još nešto autorsko? Imamo dosta. Ima i Dete, Bede i... Ko piše tekstove, muziku? Uglavnom ja, tekstove i muziku. Sve ti? Da. Znači ti si glavni krivac? Glavni krivac. Pa, radimo zajedno. Ja dođem sa idejom i uvek postoji mogućnost neke nadogradnje da neko dobaci nešto. On daje osnovu, mi posle dorađujemo. Temelj. Gajdaš i on? Da, pa on svira i gajde, i saksofon, i duduk, i frule. Dobro, znači i frule ima i sve zastupno. Da, ima svega, da. Da ne odete malo u etno? Za sad nećem. Obzirom na instrumente, to sam mislim. Pored ritma mašine, ali teško. Muzici, eksperimentisati. Hoćete malo da Stare Pazove okoline? Niste nikad bili pretpostavljeni? Jesmo davno? Oni jesu. Kafe je postojao u Staroj Pazovi i svirali smo tu pre nekih 7-8 godina. Pa prošlo vreme. Pa
Nemamo ništa protiv. Tako da, sad doći ćemo opet mi opet. Ako nas neko da. Bude pozvao, ne... Hvala lepo što ste bili moji gosti. Naši gosti, pozdravite ostale članove benda. Doći ćete mi opet, a sada gledamo. Paradajz. Mali paradajz.